Život nam je često dobar prijatelj, ali ume da bude i najgori protivnik. Sačeka nas iza krivine kad se najmanje nadamo. Ali baš to što nam život priredi, kasnije nas definiše i napravi od nas ono po čemu nas pamte i ono što zapravo jesmo. Dobrodošli u Preživele. Moj večerašnji gost je talentovan u mnogim stvarima. On je jedan od najboljih u svom poslu. On je i pionir u mnogim stvarima vezanom za svoj posao. Njegova emisija je jedna od najgledanijih već godinama. Moj dragi kolega Ognjen Amidžić. Lepo si me najavio. A? Lepo si me najavio. Sam pogrešio. Ništa, nisi pogrešio, sve si lepo rekao. Hvala. Izvoli. Hvala. Ogi, prvo da ti se zahvalim što si došao. Nema na čemu, uvek. U emisiju kod mene. Što ovaj, si pristao da pričamo o nekim životnim stvarima. Znam da imaš puno obaveza i ovaj, da puno radiš i zato cenim to. Hvala, pa znam, mislim, ti se meni uvek rado odazivao i kolege si, znamo se god, normalno ću doći. Da, naravno. Jesam. Evo ono što sad, kako bi volio, počnem neke stvari koje ja ne znam, možda drugi ljudi znaju, ali da nikad nismo pričali. Mene obično svi pitaju, šta si ti? Jesi ti glumac, voditelj, golman, pilot? Ja neću tebe da pitam šta si, ali znam šta si, ali ono što me zanima, kad si bio klinac, mlad, ne ono dečački, ono 5-6 godina, nego kad si već onako počeo da razmišljaš, šta je ono što te prvo privuklo i gde si sebe video, ja ću se baviti time? Pa prvo ti kažem, ja dugo nisam imao jasnu sliku šta je to. Ja sam samo nekako živeo šta mi se dešava u smislu, vidiš, ti si naravno futbol, ja sam bio u rukometu, u Šapcu sam odrastao, Metaloplastika, naravno, svi smo bili u tome. Jesi gledao, jesi sećaš tih velikih? Kako ne, pa vidi, moj ćale prati Metaloplastiku bukvalno od početaka, to je sad jedna mnogo zmija priča. U Šapcu je rukomet baš tradicija, moj ćale je bio u prvoj ekipi Metaloplastike koja je krenula iz one beton lige da svake godine prelazi u viši rang. Bukvalno godina za godinu. Godina za godinu. Znači, iz one poslednje u jugi, ono, beton, sledeća. Ja sad ne mogu sjetiti da li je on bio u ekipi koja je doterala do prve ligi ili pred, on je posle imao neke ozbiljne, da neku tuberkulozu, nešto imao sa plućima probleme, morao je da skroz batali, ali je ostao u tom, moj tečaj je bio protivac, i mnogo je tu stvari vezano. I onda u manjem gradu svi su pratili taj klub. I on je, kad je počeo se baviti novinarstvom, pratio kompletnu Metaloplastiku, znači kompletno, ono. Ili putovao sve? Putovao sve reportaže, sve javljanja, sve informacije koje su išle preko njega. I mene vodio pripreme, ja sam sa 6-7 godina gledao, lupam ti, Mileta Isakovića koji je izmislio zavrtaljku, kako baca zavrtaljku na pripremu. To ti je, pa onda onda sad gledaš, ne znam, Mesija, ali bukvalo iza njega dok to radi i gledaš i to. To su bili najbolji igrači ne svog vremena, nego to su najbolji igrači, jedni od najboljih svih vremena. Svih vremena, jeste. Vujović, Isaković, Portner, Bašić, Vuković, cela ta ekipa Metaloplastike. I onda smo mi bili u rukometu od rođenja. Znači, bukvalo, eto, ja sam od tad, onda sam počeo s 9 godina treniram. Prošao sam sve kategorije koje postoje, ono, i reprezentacije. I meni je rukomet bio, ne znam, sastavni deo života. Tako da ja sam negde mislio da ću ja kao baviti Rukomet. Šta si igrao? Srednjih beka. I posle se, znaš, u tim pričama, kako išao pubertet, onda kreneš malo gitare, neko zezanje, zapališ cigaru, kao ono, a Vukome i mediji i rečale to radio, i onda sam bio mi zanimljiv radio, pa sam onda kreo nešto na radio, više kao foru neku, išao sam na neki, neku audiciju koja je bila za nove glasove, ne nova lica, nego, i onda kao, znaš, sve mi je to bilo isprepletano, ja uopšte nisam imao jasnu sliku šta bi. Negde sam mislio da ću biti u rukometu, posle se tri počestiram gitaru, a zapravo me zanimalo to medijski. A u stvari najviše posle mi je bilo zanimljivo, ti sećaš toga, jer smo mi tu negde generacija, jer 80-ih ti si imao samo dva kanala.
prvi i drugi. Imao si hit meseca, jedno mesečno da gledaš kao. E, a onda je krajem 80-ih su počeli da prenose kasno noću MTV. E, tu je meni najviše me to razdrmalo, jer kod nas je krenuo treći kanal, pa ovo, ali taj MTV pristup medijima. Tad si prvi put sebe zamislio. Ja bi ovo voleo da radim. Znaš, kao, to me vuklo, jer Čale mi je bio informativi, ja sam živeo, ja sam znao da pišem vesti za dnevnik sa 10 godina. Mislim, ljudi su smijali u školi, kad je bila neka tema, kao napišite reportažu, ja napisao i mislim da mi tata pisao ili neko. Znači, jer, znaš, kad si u kući slušaš 10 puta dnevno nešto, i onda sam znao da informativu nikad ne bi mogu, jer sam živeo u tome i toliko, to mi je, kao ti kažem, onda ušlo u krv, gde sam naučio pravila. Već sam znao da kako se piše po sluhu. Znaš, nije to sad neka ni prevelika filozofija, bio sam spreman za to, ali me nikad nije baš vuklo, jer je on bio u tome toliko i nekako, nemaš ti po mom mišljenju toliku slobodu informativnog programa koliko možda imaš u zabavnom. I onda je to, eto, to je negdje bila ta moja odluka da ako odem u tom smeru, da to bude to. A do koje godine si trenirao rukomet? Pa do skoro 20. godine i ja bi to nastavio, smo mi stvarno bili uspešna generacija. Ja sam isto imao dosta uspeha, ja to nikad moram ja da pričam, ono su pričali koji su se bavili tim, ja sam bio kapitan reprezentacije iz Srbije i Jugoslavije, kroz sve kategorije. One stare Jugoslavije, veliki. Stare, mi smo bili kraj toga već. Da. Klinci smo bili, pa onda SCG, SRJ, sve sam prošao te kategorije. Ali interesantno da si do 20. godine tako trenirao ozbiljno, u tako ozbiljnom klubu, da si talentovan i da si u 20 godina... To je sad prelomna stvar, zato što te sankcije koje su se desile zapravo i sav taj kolaps koji se dogodio je najviše pogodio, vidi, znači mi smo umetalo to sve, ali već 90-ih sa sankcijama i onim životu to kreće da se dešava nešto čudno. Mi dođemo na trening, nema struje. Da. Nema grejanja. Da. Ljudi počeo gube vojnu. Znaš, ono entuzijazam. I sve je loše. I svi se pogubile, kažem ti. I rukomet je uvijek bio i u Evropi i kod nas sport manjih gradova. Jer i napolju su najveći klubovi bili vezani za grad, industriju i grad stane iza toga i priča i nekako je... Znaš, a nama je to bio život. Ja sam rođen uz to i cela moja ekipa je bila moj drugar iz odeljenja i iz grade. Mi smo baš bili nekto vesel. Baš. Kako dođeš, ne znam... Onda ovaj odustaja, ide da studira, ne znam, treneri ne znaju da nas upute. Znaš, jedna se tu, pa i sam si svesa da je rukomet po mom mišlju sport koji je najviše devalvirao kod nas. To je bio najtrofejnijih sportova. Najtrofejniji. I onda gde smo sad? Mislim, ne možemo da dobacimo nešto zbiljnije. Jer ja kažem, ja sam prošao sve te kampove reprezentacije i sjećam se ko su bili najbolji igrači. Niko od njih, možda samo dvojica su nekim tragovima ostali posle u seniorskoj i nastavili. Mislim, nešto se tu dogodilo. I onda ja kažem, bukvalno dođeš me. Nije to bilo razočarenje, kao, ne znam, da ti uporedim toliko da nikad više nisam uz loptu. Ma sam ja poziva posle Partizane, znaš kao, znaju me... Obično kad nešto toliko voliš i kad si dobar i kad shvatiš da to ti onda... To je ono, bukvalno napraviš takav gard da te uopšte... Znaš kao kad voliš neku devojku puno i kad te povredi, ti nećeš da je pogledaš. Da, bukvalno to. Znači, ja pa nisam mogu gledam rukomet na... Zvali su, znaš kao, upravo to, ko da te razočarao neko tvoj rođeni izgubi, znaš kao, neki tvoj ideal je nestao. Da. Nikad više nisam uzeo loptu ruke. Da li si počeo medijima da se baviš još dok ti otac bio živ? Ne. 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 Ne, počeo sam 92. na radio, on je poginuo 91. I ja ne znam i kako se to dogodilo, jer kažem ti, on je radio i prva ikada lokalna televizija koja je osnovana van svih i u staroj Jugi, to je bio kraj 80-ih, mimo velikih centara je bila u Šapcu, koju on otvorio. Prva, mimo ono Beograd, Zagreb, Sarajevo. Prva koja otvorena je bila ta. Ti si tu počeo? Da, ali on je tu proširio, mimo informative, ubacivao neke zabavne programe, specijalne programe i tako dalje. I naravno da su svi ti ljudi, on je bio snimač toga i on je poginuo 91. 92. kaže to u nekom našem teenage periodu, još smo mi voljeli rukomet i to, ali kao krenula muzika, radio, bilo je to nama zanimljivo. Još sam otišao sam na audiciju, ovi kao, jeste normalno što ti dolaziš kao na audiciju, što nisi zvao nekog. On rekao, ne, znaš, jer, ajmo će ja bio stvarno specifičan, meni ne bi dao da ja idem zbog kao protekcije. Da. Da ne se ne kaže slučajno da je on mene, i onda, eto, ja sam tako otišao, jer mi više to muzika, pa kao, i tako sam počeo na radiju, 2 godine kasnije na lokalnoj televiziji i tako sam krenuo u to. Kako si prešao na RTS? Pa ja sam bio stipendista RTS-a i onda sam ja pokušavao da, pošto već studirao u Beogradu i to,
ali bilo jako teško, mislim, ono, niko nije teo da čuje ništa, mislim, ono, za mene. I onda sam, zahvaljujući prijateljima, gospodinu Mićiću i Šapca, koji je već radio u Beogradu, rekao, čovjek je naše dete, stipendista, da, i onda sam počeo 202 da radim. Tu su me ubacili, tu je on mogao da, eto, pomogne. Krenuo sam s 202, e, onda sam prešao u sportsku redakciju, u zabavnu RTS-a, i onda sam tamo radio i u sportskoj i u zabavnoj paralel. Gde su me baš drilovali, ono, to je bilo pakao, jer to su isto tatine kolege, sve. I onda, e, ti si naš? Ja kao, okej, okay, najgore sam radio. Znači, bace me da idem da radim reportažu sa, ne, s konferencijom za štampu treće bokserske lige Srbije. Ne bi ni znao da bokserska postoji, znači, treća liga. Ja sam lupio, ali nešto, znaš, kao nemoguće. Da je došla svađa, da se posvađali novinari, jer nije bilo posluženje, nije bilo meze. Sad ti si došao, znaš, pa me onda pošao i sećam se, kao ti ćeš prođe, vidi, pričati o periodu, to su 97. Da. Vidi, mobilni telefoni u početku, kakvi crni internet i situacije. Kaže, dobili smo dopis, sad neću da pogrešim, znači stvarno, ovaj, nije ni Kazahstan, neka je ta država, u njihoj ambasadi imaš takmičenje u njihovom nacionalnom sportu, ali to je već bilo, gotovo je, postaći oni materijal, ti moraš da napraviš tipa prilog minut i po za Indirekt. Ja dobijam video gde sede neki ljudi, puna soba ljudi, šahovske table, pune pasulja. Ali vidi, nema ono, znači sve pasulj i oni ovako sede i gledaju i nešto. Sad, ja ne znam šta ne treba. Ne znaš pravila. Ne znam ni kako se zove, kakva su napravila. Ne mogu da izguglam, čovjek, ne znam šta da radim. Ali znaš kao, moram 90 sekundi da ispričam o tome. I kao, znaš one fore, u ambasadi, te, drže pa malo sporije pričam, pa kao u nacionalnom sportu, koji nisam, mislim, tačno znao ni da pročitam kako se kaže. Jesi saznao nekad posle koji sport upiti? Nikad nisam, to je prošlo. I onda taj imen, pa ti ne znaš šta da kažeš. Ba. Znači, eto, od toga pa su me onda malo ubacivali, ali onda sam prešao više u zabavu i tu su već onda malo krenuli prijatne produkcije i tog tipa, pa je bilo malo rasterećenije. Pre nego što se vratimo i na ove stvari koje, nažalost, život donosi ne pitajući nas, a koje nas ipak onda nekad, ako možemo da izvučemo nešto dobro, definišu i naprave ljude od nas za sva vremena, hteo bi još da se pričamo o tim počecima. Kad si shvatio, koja je to emisija bila kad si ti shvatio, ja sam Zovo i ja bi mogao danas sutra da budem zvezda? Pa znaš šta, ne, nikad to tako nisam gledao kao sebe da ja to nešto, nego kad sam prešao televiziju u Šapcu, ja sam stvarno skupio mnogo dobru ekipu. Mislim, desili su se tamo mladi ljudi, jedan slikar, jedan... I onda smo mi krenuli kao, pošto tamo bile tatine kolege, podržali kao ajde štabi, i ja sam onda krenuo da tripa, mi smo radili kao neku muzičku emisiju koja je bila sve muzička emisija. Znači, mene je to u stvari radilo, da mi radimo nestandardne stvari, pravili smo neke montaže, čudne situacije, mi kao idemo u lažnom vozu. A vidi, pričati o 95. možda godine, kad tehnika nije postala, da, da. U Chroma Keyu, ovaj je naslikao na papiru unutrašnjost kupea, mi sedimo tu, a kroz mali prozor smo stvarno pustili šta je kamera snimala s polja, pa kao stvarno ide voz. Kako sećaš se 95. Pa vrh ludila je bila Palma koja igra. A mi smo u tim uslovima imali ovo što je izgledalo stvarno, čak i umetnički, pa smo onda ima neke leteće čire, mi smo to pravili ni od čega, vidi, kako to objasnim u uslovima. I ja sam provalio da mnogo to dobre energije ima, znaš, pravili, jednostavno se ukače ljudi i desi se kvrcule kao ovo nas radi. Ja sam mislio da, na korijenima tog MTV-a, da radim takve stvari neke da ne bude puko, nego da ima neke igrane mini strukture i režije u svemu što radi. I ja sam to zapravo prvi put uradio u jednom prilogu na RTS-u koji sam uradio, kad me zvalo mnogo ljudi da nisu mogli da veruju šta gledaju. Znači, to je baš bilo, ja sam mišljao, neki najobičniji prilog, promocija Đorđa Davida, rock and roll albuma u Budvi. Znaš, i znaš kako svaka reportaža bila, održan je promo i to je to. A ja sam, pošto je to bilo na više lokacija, ne znam, ručak ovde, ja sam onda kao, Đorđa David je održao promociju, ne znam, svog CD-a, i bili su ti ljudi, sve normalno, i onda samo jedan put kažem, a bilo je dobrog zezanja. I onda ja, neki čovek, i jedan kamerman, igramo sami u vodi. Znaš, što je bilo potpuno nenormalno za ove što gledaju. Kao, okej, okay. Onda, ne znam, preselili smo se iz starih mlina u Budvu na plaži, je održan drugi deo promocije kad je on izveo to, vidjeli smo se, a bilo je i dobrog zezanja. I opet nas trojica samo u drugačijem malom ambijentu isto radimo. Znaš,
Dakle, su ljudi bili šokirani. Tako je bilo na 3-4 mjesto. Je bila potpuno nadrealna. Čekaj, za koju tu televiziju? RTS. RTS. Znači, bilo je nadrealno potpuno kao šta je ovo? Mislim, nikom nije jasno. Znači, i ja sam ovdje krenuo njima da predlažem daj da radimo te noćni program ja u krevetu, gosti, hal, koji su ti normalan. E, onda sam prešao na Pink sa jutarnjim programom i zapravo... Da, to ćemo. To je otprilike od tih početaka prvih još i Šarca, pa taj prilog je bila putanja kao mislim da to treba. Da, da. To ćemo doći do toga, to su naravno, kao što sam i Navi rekao, mislim da su to neke stvarno novine, ja se sećam, ja tada nisam, ja mislim da... Ti si vrlo brzo posle mene. No, ti ne, si ne, ali, treći ili četvrte. Pa da, ali to kad si ti počeo da radiš, ja sam još bio tad samo glumac, možda i student. Koje to godine bilo? 2001. Ko? 2001. 2001. Dobro, završio sam, ali mi voditeljstvo nije bilo na kraj pameti, gluma. Ali znam kad sam gledao, stvarno si bio onako, ne samo meni, nego svima, stvarno je to bio jedan onako iskorak, taj jutarnji program, krevet, pižama, to je sve, ali pričat ćemo o tome. Aj sad da se vratimo malo korak unazad. Tvoj otac je radio informativu. I sad neko ko radi informativu, je li on imao neke veze sa takvim nekim izveštajima? Je li morao da ide na ratište? Na... Pa vidi, verovato jednim delom jeste, ali on je to posle mnogo više radio zbog nekih drugih stvari, ja mislim. Mislim, jeste, to je bilo, pazi, to je bilo jezivo vreme. To je bilo vreme gde se sve menjalo, gde ono što smo mi svi odrastali, ukačili čitav sistem vrednosti, počeo da se ruši i menja i kao, nikad kad smo bili klinici pomislio će biti nekog rata u Jugoslaviji. Mislim, smo živimo u idealnoj državi i dolazi sve to i on jeste pokrivao taj deo, tako ja mislim da mu je padalo, ali on to koristio dosta, jer on uvijek bio, on stvarno bio fanatik za posao, to je 91. godina, nisu postojale nikakve komunikacije, znaš da je bila priča, ljudi su na vojnim vežbama, kakav crni rat, porodice nisu viđale svoje sinove, braću, muževe po mjesec dana. I onda on koristio kad ode to da snimi, onda je išao i da snima njih, da prenese poruku, odnese pismo, da ih snimi i onda kad dođe da im pusti ovde prilog, makar na lokalnoj televiziji, da se vide da su živi. Mislim, kod nas se sjeća s tih dana bilo, kako ti kažem, ono, kao crveni, ne znam kako to je objasni, zvonjava kao u pošti. U kući, jel? U kući, zovu, jesi ga video, jesi video ovog prenesu, baš. Da. Jesi bio vezan za oca? Pa vidi, jesam, verovatno, mislim, ja sad to ne znam kako da ti objasni definiciju. Da, kapiram, mnogo vremena prođe. Kao i svako. Negde ja mislim da su, u većini slučaja smo, mislim, vezani za majku više negde kao to sidro, mislim, porodici kuća, a otac drugačije vrši uticaj na, čini mi se, na decu. Pa jeste, ali s obzirom da si mi rekao ovo, rukomet, vodio te. Jesam, jesam, da. Kao što ja sada svoje dete, kao što verovatno i ti svoje ili ćeš voditi, pošto je manji, i onda se tako pravi ta veza. Jeste, on je, da, vršio taj uticaj mene, jer on je zbog posla mnogo manje vremena provodio u kući, ali onda koristio to. Znaš, kad tako dolaziš, onda ti si više tu za zabavu, za animaciju, za priču. A reci mi sad ovo, ovo me interesuje. S obzirom da on ide, znači, često na ratište, to postaje sastavni deo, normalan deo vašeg života, s obzirom da ide kao novinar, da li imate strepnju, strah i tvoja majka? I, ma majka najviše, da. Da, i ti imaš 15-16 godina sam ja, sestra, ona je 2,5 godine mlađa od mene. Da li imate vi ili gledate na tog, dobro ide kao novinar, nema šanse ništa da mu se desi ili... Pazi, negde, da ti kažem najiskrenije, mi tad nismo ni svi bili svesni šta se dešava. Znaš kao, to ti ona priča, negde se nešto ratuje blizu Jugoslavije, znaš, ti nemaš svest. Ja tad, naš klinac, 15-16 godina, znam da ima nešto se dešava, sad koliko je to opasno, ja ne znam. Oni nas nisu ni opterećivali tim stvarima. Mama je 100 puta pričala, njega govorila, što nema šta, brineš, to je kao provereno, te putanje kojima oni idu, ali... Znaš, evo, ovo ti je primjer, znači, to da ne vredi to. Znaš, plus taj haos u kome su svi našli, to očigledno, znaš, to nije baš, kažem, lako ni za... To je jedna zemlja bila do pre mjesec dana, znaš, ko je gde, s koje strane, ko je čiji, šta, ko obezbeđuje, ko se tu snalazi, ko ne snalazi. Tako da je to bio jedan opšti haos. Mada su pričali kao, jer ja mislim da su svi bili u fazonu kao, evo to, da, ali možda će se brzo završiti, ovo je neko ludilo, daj, stop, znaš, kao, bukvalno. Negde čovjek misli da njemu ne može da se desi. Da. Ja mislim, otprilike. Ali, šta više, ono, obično se desi i dokaže suprotno.
Meni se žao što se vraćamo sad i na te, ali to je... Samo da ti kažem, ova emisija sad iz ovog iskustva moj koji već imam od nekih 40-ak, 50-ak emisija, sve stvari ovde koje se ispričaju, ali zaista mi je velika satisfakcija, znače, mnogi ljudi su prošli slične situacije, neki kao moji gosti. I kad čuju ovde priče, kako se ljudi nose s tim, vidim po porukama koje dobijam, ne možeš da veruješ koliko im znači to, da čuju dobro, iskustva. Dobro, to je stvarno, to onda stvarno da, i vredi, ima smisla, mislim. Ne, pa zato ti kažem, i zato ja, koliko god su ovo neke teške priče i vraćam ljude na neke stvari koje možda i žele da zaborave i ne vole o tome da pričaju, ali eto, zanima me kako je izgledao taj trenutak kad su vam javili, kad ste... Pa pazi, to je bilo grozno zato što su meni javili prvo, jer sam ja bio budan. Ja sam bio budan, to je bilo, ja sam, kažete, 91. 16 godina sam imao, ja sam nešto spremao za školu. To je bilo klupić, sad 1-2 noću. Mama i sestra su spavali, ja sam čuo neko šuškanje oko vrata i papa, ja kad dva policajca zbunjena. I kao što ja, izvinite, kao vidiš i njih nesrećne ljude dobili zadatak, kao moram kažem, desila se tragedija, kao stradala je cela ekipa. Novinarska, vaš otac i cijela ekipa koja je bila s njim. Brate, znaš kao, to ti je šok. Mislim, ja sam rekao, dobro, aj, mislim, uđite se, ne znam šta da kaže, znaš. Onda sam otišao, probudio. Kaže mi, čovek u tom trenutku prihvati odmah to kao da je tako ili kaže ja sebi, možda život... je greška, možda ne, je... Ne, ne, ja sam znam, ja sam pitao, znaš, ne verujem da baš to možda bude greška da dođe neko tako nešto ti kaže. Ja sveća, ja sam i tog trenutka primio ta info, primio, kao, okej, okay, idemo dalje. Mislim, te sekunde, ne znam kako to da ti kažem, jako čudno. Ne znam da sam ja to spakovao, da li nevo, ne znam, sam morao probuditi mamu, sestru, dok sam je budio, vej, ljudi, spremite se, nešto se strašno desilo, mo, naš. Mislim, ono, naš, kao, ti dobiješ takav šok, šta možeš? I onda ja, od tada, ja sam to pričao i kasnije, tako kroz život, ako ste neki bliski ljudi u pitanju nešto važno, ja primim ta info. Odmah ga primim. Vidi, odmah ga primim i pravim se i živim kao da možda i odmah kao bez toga, jer ga možda nikad u suštinski i ne doživim. Samo ga imam. Ne znam kako to će biti. To kad su me pitali, evo, i za Marinka kad se desilo i to. Znaš, tako je za neke ljude. Primiš info. Ali kao to je to. Ja ne znam da li to ikad možeš da progutaš, da sažvaćeš. Šta znači prihvatiti tvoj život? Jer život s tim ide svakako. Mislim, bez toga. Bez tog nekog. Tako da, eto, taj neki osjećaj koji si imao te večeri mi je ostao posle za uvek, kad je to u pitanju. Da ti kažem nešto, ovo je vrlo interesantan pogled na stvari i sad ovako kad te slušam, vrlo tačan i racionalan, iako čovjek jako teško može u tom trenutku... Vidi, možda i sebičan na neki način, jer kao ti, aha, da bi ti isto živeo. Ne znam kako ti objasniti. Ja sad to ne znam da definiše kako treba. Šta me tad zadesilo? Jer, vidi, moram kažem, jeste to bilo vreme takvo i ti misliš, neće se desiti, ali ti na TV-u vidiš poginu ovaj, poginu onaj, vidiš one slike strahote, one... I nekako, ja sam, i kažete, i plus sam tako vaspitavan uvek bio od svih članova, od deda, pa tako dalje, znaš, nikad mi ne treba ništa pretrati, znaš, svi zajednička muka ne izdvaje ništa svoje. I ovaj... Jesu majka i sestra mogle to tako da prime? Pa vidi, mama je morala očigledno, mislim, da preuzme tu ulogu i da, naravno, sestra ipak bila mala, 14 godina, nešto kao i mi, ti nešto dobiješ info, pa bože moj, pa... Ali to su te stvari, znaš, ti, mi smo njega vidjeli da li jutro ili dva pre toga i samo ga više ne vidiš. Mislim, znaš, nigde nisi stigo da se pozdravi. Mislim, ne znam kako bi se i pozdravio, u krajnjem slučaju. Da. Nego tako ostane kao neki presek. Puf. To je to. Znaš, nije se do kraja ni razvilo, ne znam ja. Mislim, ja, to je to. I sad dobiješ takav info i moraš odmah ga prihvatiš i moraš da živiš tako. To je to. Jer... Znaš, ljudi od toga pričaju i prave, ja sećam posle, to je bila ta ista ogromna sahrana i to su možda bile i prve civilne žrtve, čak. Rata. Naravno, da, i možda uopšte sa čitave teritorije, znaš, bilo je kao rat, rezervisti, ovo, ono, još novinari, mislim, pazi, pakao. Ja sećam se i tu dođeš na groblje i naravno, ali vidiš pored i grob gde je dečak od 18 godina. Sahranjen, mislim, kao neki vojnik ili tamo rezervisti ili šta je bio. Da shvatiš,
Znaš, tad je bilo kao, Bože moj, samo pitanje ko je sledeći, šta će biti, sve moguće. Eto, bukvalno u fazonu, sve moguće. Čini mi se po ovome sad ovako kako pričaš to da si ti vrlo brzo odrastao posle toga i da si preuzeo da vučeš i porodicu. Čini mi se sad... Pa vidi, ovako... ja koliko sam mogao, ali nije to mama dozvolila, mislim, ona je to odigrala, ona je to preuzela, znači ona je... Jeste, a? Da, mislim, ona je nas držala da bude, mislim, vidi, odrastaš ti, automatski negde moraš drugačije da gledaš na stvari. Tako je. Ali se trudila da mi zaista ne uskudovamo ni u čemu, znači da završimo školu, da ideš da studir, znaš, kao, uspevala jer je ona i imali smo i sreće, jer ona u tom trenutku radila u firmi koja je dobro stajala, koja je mogla da čitav taj period jeziv kad su, znaš, sada plate bile 3 do 5 maraka i haosa, kako tako održimo neko normalno stanje da nama zaista ničega ne fali. I nije dozvola da ja sad odem u ono, da ja krenem sad sam da radim, da se borim i to. Ja sam to uvijek želeo, znaš, vuklo me, to je sport, pa ovo, pa ono, ali ona nas je pustila, budemo deca što je moguće duže. Da. E sad, vratno, ti negde ranije pokupiš ostatke svega toga i sazriš. Ali, kaže, držala nas je ono, čuvala koliko god je bilo moguće. A kaži mi, jesi ikad u životu, deluje mi da nisi, ali i to je, jesi ikad krivio nekog za to? Jesi ikad krivio, možda imao taj odnos prema Hrvatima zbog toga? Jesam. Pa taj moj odnos koji sam ja imao, generalno ja sam to pričao, ali ja, kako ću vesim, ja sam... Evo ti ovako, najprostiji primjer kad sam ja došao u neke čudne situacije vezano i za bivšu državu i sve. Znači, ja sam vaspitan kao Jugosloven. Odrastali smo u Jugoslaviji. Za mene je to bilo nešto, i stvarno se svi bili vaspitavani, jel tako je bilo kao Jugosloveni, od škole do svega. Sporta, rukomet, znači nikad to nisam. Meni je, ja sećam ono još i kad sam bio u školi, bilo je neke stvari koje su meni čudne bile, naročito evo, uvek kad se taj Jasenovac prokleti spomene, kako je to moguće? Mislim, za mene je to uvek bilo, kako je to iskreno moguće da bilo koje biće na planeti može da ubija druga bića na taj način, a kamoli decu. Mislim, vidi, meni je to uvijek bilo, mislim, kako, zbog čega, kasnije malo kad si ušao istorijati to. Onda, pazi ovo, pre svega toga, 90. godina, ono, miriša na raspad, kreće već mali haos, nas prave nam razmenu sa Zagreb Hromos i mi Metaloplastika, kao da bi sve okej, okay. Mi smo kod njih gosti dva dana, igramo prijateljsku utakmicu, oni kod nas. Prvo su bili oni kod nas. Ne, izvini, prvo smo bili mi kod njih. I bili smo, ja sam bio u toj porodici i igrali smo mi kao kadeti tada, a posle senjorski tim Metaloplastika još uvijek. Jugoslavija držala je, bila je liga, znači, pričati se. I mi izlazimo kutija šibica. Pazi sad ovo, mi dolazim, imam 15 godina, brate, Jugosloven. Dolazim, i ulazim u halu, nema nijedna jugoslovenska zastava, sve šahovnice. Sad, brate, znaš, za nas je to kao šok. Kao, šta je ovo, brate? Šta je, u čemu je? I onda ulazim u halu koja je dupke puna. I onda se zvala kutija šibica jer je mala, ali... Znam, ko čuvena kutija šibica. Sad, puna. Puna, vidi, znači, posle nas se igra senjorski meč. Mi igramo predigru. Predigru, da. Cela hala ustaje i skandira ubiju bi Srbina. Mi izlazimo na teren, imam 15 godina, brate. I hala skandira, ubiju bi Srbina. Znači, ti si već tad to... Brate, on kao žive. Shvataš? Znači, to ti je ono... Šta? Šok. Da ste se uplašili, ipak ste dečaci. Pa jeste, daš kao, tebi je čudno, mene to u tom trenutku nije ni mnogo zovem. Daš kao, ne mogu da spojim. Zašto u krajnjem slučaju? Kao, brate, šta? Šta se desilo? Razumeš? Mislim, zašto mi... Nebitno, mislim, znaš, meni je to čak dalje, ja sam to uvijek volao, jer onda smo mi igrali bolje, znaš, kada ono ide. I tad sam ja provalio da nešto debelo nije u redu. A kako ti je bilo u toj porodici? Okej, skroz. Mislim da su čak, mislim, što je još veća tragedija, neću sad da lupetam, mislim da posle su i oca tog dečka kod kog sam ja bio da je ubijen, jer on izgleda manko srpsko porekla. Tako nešto. Mislim, ne mogu sad, to je bilo, neću pričati 91. druga. Super je bilo ono. Znaš, sve najnormalnije, kako ti kažem. To sam vidio debelo da nešto nije u redu. Onda posle svi ti događaji koji su krenuli, stešavaju, i ako ja sam premoto i kroz istoriju, kroz zadnje situacije, naravno su meni izazivali gnev, zašto stalno, razumeš, od te neke situacije sreće. Ne kažem ja da smo mi uradili verovatno neke dobre poteze kad je trebalo. Ali
mislim da ne možemo da se poredimo s njima što se toga tiče. Mislim, realno i kroz istoriju i kroz sve, i kakve god da smo, ali ja ne znam da li smo mi baš imali tako genocidne situacije i stvari i pravili tako neke situacije. Dobro, znači situacije. To ipak ostavlja ožiljak i ne može... Znači, ne, i pazi, a kako da ne ostavi? Znači, vi ste ubili celu ekipu, 4 člana toga, jedan ima 25 godina u tom trenutku. Dejan, koji je asistent kamermana Bore. Znači, izrašetali ste ih, ne znam skoliko... Jesi saznao neka zašto su ih? Čisto tako, eto, videli... Ukrali su im svu opremu, sve snimke i odnijeli posle tamo osvanulo u medijima. A on je nosio, znam to, čitavu ekipu našu, imena, nas, 15 godina, 16, nepunih 16 godina, 16 godina u tom trenutku, kadetske ekipe metaloplastike za neki turnir ili nešto bilo prijavljivano, pošto on to radio, imao je kod sebe. Ja sam osvanuo u nekim novinama da je to spisak mladih četnika koji se prijavili za rat, na rat. Mislim, razumeš, čitava ta priča i tako dalje i onda. Ja sad kažem, zamisli da je bilo, ne daj Bože, obrnuto. Mislim, u bilo kom smislu žrtava znači da je neku hrvatsku novinsku ekipu neko od sa srpske, gde bi to završao, kakav bi to bio. Tako da znaš, i onda je prošlo mnogo vremena i ja se na te stvari... Jesi uspio da saznaš ko je baš to? Nemam. Ne može to. Pak mislim... Da. Kako mislim? To je možda moglo da se pronađe u nekom trenutku, ali i šta, mislim, u kraju slučaju? To je neko ko je dobio zadatak, ko bi to uradio šta god, ko je pucio na druge ljude, mislim. Znaš, to uvijek može tebi da bilo ko da kaže, da lupi, da, to su... Ma nisu to bili novinare, to ste bili vojnici prerušeni novinare. Znaš, mislim... Da. Znaš, evo, svedoci smo, tebi mediji možda napraviš šta hoćeš, u ratu je sve dozvoljeno, u kraju slučaju. Tako da, eto, mislim, nisam nikad, zato kažem, imao baš pozitivnu sliku o Hrvatima, najiskrenije, što se svih tih stvari tiče, a ovo je samo, naravno, to dosta, što ne znam, ne pričam ja tu o pojedincima i određenim ljudima, naravno, kao, znaš, nego uopšte kao države koja je povlačila poteze u raznim situacijama, naravno da da. Koliko imam i prijatelji ljudi odande kao ljudi, ali od tog celog državnog tripa, znači uopšte šta je rađeno, ne mogu da budem. Razumijem apsolutno što hoćeš da kažeš, da. Zato mi nije jasno sada, prošli smo to sve, nema gore stvari od rata, nema gore stvari. Nema, to sigurno. I sad ovo mi je sve, ovo me strašno zbunjuje ovo što se dešava sve u majke mi, šta je s ljudima, gde će završiti... Ja mislim svakako da svet ide ka svom kraju, to već duže vreme. Ja to pričam odavno. Da, zato što... Ja čak pričam i svimi koji smo napravili skorije koji imamo decu koji su još uvijek deca. Ja kažem, da li smo im učinili dobru stvar ili medveđu uslugu? Koliko god je davanje života, nema bolje, lepše stvari. Ali da li smo im učinili, ja to često. Pa vidim, znaš, kao i svaka velika civilizacija, mislim da ovo sve ide, mislim, ja piti, mi, ti, ja, ovde, znaš šta sam mi, znaš, na nekom globalnom planu, to možda znaju stvarno neki ljudi koji zaista imaju sav info koji treba, koliko nama ostalo vode, zaliha, čega, uopšte šta će biti, jesmo prenaseljeni, imali hrane, nema, da li smo se prezagadili, da li će sve da eksplodira, to neko zna već, znaš, ali sve ovo što se dešava sa svim ovim tehnološkim napretkom, korišćenjem svih ovih resursa već dugo unazad i ovim ludilima i bolestima koje kreću, iskreno ti kažem, nisam baš optimista koliko će da potreje. Ajde da se vratimo ipak kao da će biti sve u redu, da pričamo i da se podsjetimo. Kao da će biti sve, da. Kako ti je palo na pamet to na Pink? U stvari, kako si prešao na Pink? Pa evo ja sam... Jesu tebe zvali, jesi ti pomodio? Zvali su mene, cimali su mene u nekim periodima ranije. A gde ste videli? Šta je ona garaža? Pa ja sam radio na RTS-u. Garaža. Pa sam posao u toj privatne bila neke emisije, bio Music Hot Report i još nešto što smo radili, pa smo se nalazili na tim događajima, promocijama, putovanjima. Ja sam naravno s Aleksandrom Jeftanović drugar, mi smo čak i rod, znamo se od rođenja, tako reći od četvrtog osnovne kad smo se upoznali. Ona je prešla na Pink mnogo ranije. A i ona je Šapčanka? Da. I mi smo se sreteli, bilo je poziv, ja sam rekao, vidi, ja sam kao stipendista RTS-a, sačekao sam promene 5. oktobra, misleći da ću ja tu sad nešto moći. Mislim, ti godinu dana je bilo još gore, mogu ti reći. I onda su oni zaista insistirali, znali su moje ideje, stvarno smo se uvijek lepo družili. I kao, ajde, pređi. I onda sam na njihov poziv otišao baš kod Željke Milice kao, on ima ovo, hoće raditi noć na RTS-u, a nama treba jutarnji, što to ne bi bio jutarnji. Ja sam rekao njima, da, može to da se prešalta. I kao, ma, to je top. Ajde, možeš u ponedeljak da počeš. Rekao, nemojte baš u ponedeljak. Pošto ne znamo baš ništa. Ali to je, vidi, tako on funkcioniš, to je veliki rizik. Sad ti dovedeš mene i radim nešto, a pričam ti nešto drugo. I mi smo krenuli s tim i
Eto, to je eksplodiralo. Mislim, stvarno sam dobio tu od njih taj vetar u leđe i Žeko tu prepoznao. Mislim, to moram kažem, jer nisu sigurno moje prve dve emisije toga bile dobre. Jer ti si, znaš, promeniš firmu, promeniš okruženje, radiš format koji nikad niko nije radio. Ne ja. I treba u tome da plivaš. Međutim, on je prepoznao već posle prve i onda već druga, treća, kad sam se ja opustio, kad je to leglo. Znaš, jedno, kad su ljudi skapirali, e, onda je baš to eksplodiralo. Jesi krenuo sam u to ili si imao neki svoj tim? Sam, potpuno. Potpuno sam. To tad nije ni postojalo. Znaš, ne, pa, kažeš, vi ste bio pioniri u mnogim stvarima. Tad si imao Pink RTS i ne znam da li si imao treći kanal, možda Fox, ali možda nije ni bio tad. Mislim, i onda je bio naš veliki udar, to ovaj, sve što je tad rađeno. Je, ovaj, a plus, pazi, to je bilo petooktobarske promene, pre godinu dana sve je bilo pod nekim duhu i sve je išlo na tom neki svetski fazon i mene je to povuklo, sveća se, puštali smo stranu muziku, pevala se strana muzika, domaća. Znaš, ono, uopšte nije bilo ničega sadarnog i baš je to dobro vozilo. E, onda posle se pojavio People Meter i kada krenuo se meri rejting, onda priča se okreće malo u drugom smeru i onda se jure neke druge stvari. Da. Tako da, eto, nažalost. Da. Jeste, kao i u mnogim emisijama. Kaži, popularnosti kreće sa tim jutarnjim programom. Jeste. Ono, tu na RTS-u se ti gradiš, praviš i napravi se neka priča, ali opet si ti u delu nekog sistema da još ti ne možeš da pokažeš maksimalno. Osim tako s tim nekim prilozima, nekim stvarima koje uradiš, pa kao ljudi zovu, brate, ovo je to. E, s tim jutarnjim je baš krenulo mnogo više, s tim što je to opet držalo jednu dosta urbaniju ekipu i tu neku jutarnju, vidi, to je period kad nije postojao YouTube. Ja nemam nijedan zapis tog jutarnjeg programa, osim nekim možda VHS kasetama koje su ostale. Tad još VHS-e koristio. Majki, ne možeš da nađeš ni, ha? Nažalost, ne vidio sam na YouTube-u neki isečak, jeziv, nešto, ali bi volao da nađem arhiju ako išta postoje, jer nije čak bilo ni na onim kasetama, znači, jednostavno VHS se čuvao tad. Da. Ovo, i to je krenulo, to je išlo svaki dan, pet radnih dana, ovo, i to je, što su ti bile tad neke stvarno stvari, sveća se, meni je prva gošća bila, ja mislim, Aleksandra Kovač. I onda smo mi spavali u krevetu. Ona je imala onaj spot kad počinje od alarma sata i mi smo isto tako počeli. Kao alarm, budi se ona žena u pidžami, papuče, ja ustajem, kao glumim šatro, ali stvarno je da je tu jutro, ja ustajem, stvarno kuvam kafu i mi nemamo dalje scenariju. Znači, mi nemamo ništa osim počet ćemo ovako, tu je klavir, onda ona seda za klavir, ja je kuvam kafu, mi pričamo kao da smo stvarno na Gajbi u Det. To je stvari nenamerno, to je bilo samo moj trip da nešto tako treba. I otišao da zapravo smo mi radili televizijski reality nesvesno. Ne reality, ali kao u 9 ujutru neki ljudi nešto ne znaju ni oni šta će da rade. U smislu, pozivi, nama upadne gost, znaš, pa onda sveća se ludila, neke gošće su bile u spavačicama, vrlo izazovnim, ti ne možda, znači, ceo pin koji postoji siđe iza kamere i gledaju. Ja sam radio u kadi, napunimo kadu. I onda kupamo se u kadi i vodimo emisiju. To je bio haos. A čekaj, kad kažeš zbog People Metra je sve otišlo dođevala zato što si morao da dovodiš ljude koji nisi želeo ili... Pa ne, onda shvatiš da naš narod neke druge stvari interesuju. Nije to problem, nije da sam, znaš, kao, jer ja sam mislio to je imalo takav odjek da ja to tebi ne mogu da objasnim. Ali onda, znaš, posle, vidi, ja sam već privodio i taj... Ali znaš zašto? To si, valjda, već dugo si na televiziji kao i ja, profesionalci smo. Mene to i malo čudi što, recimo, pogotovo je na Pinku to, što oni zanemaruju imidž emisije zbog rejtinga. A imidž mnogo znači, nekad i više od rejtinga. Ja se slažem. Ja se slažem da je imidž jako bitan. E sad vidi, to su već sad pitanja neka gde ti ja ne mogu dati odgovore, ali ovaj vidi, komercijalne televizije nose neke stvari. To mora, znači, to moraš sa urednicima televizije naravno, da vidiš šta i kako. Mislim da generalno ti možeš da uklopiš i jedno i drugo u određeni stvari. Možeš da uklopiš ako pronađeš tu meru gde nećeš ići previše, gde ćeš negde sve dozirati. Mislim, pa malo dati ovoga, malo dati onoga. Kapiram da ni njima nije lako u toj priči bilo, zato što, znaš, kad si lider... Šta je li konkurencija bila tad? Si imao konkurenciju? Što se tiče programa i... U jutarnjem programu tad. Pa ja sad ne mogu sjetiti, bio RTS i nije to ništa slično bilo. Ja mislim da bukvalno ne znam da je B92 krenuo da postoji. Mislim, ja sad stvarno ne mogu se vratiti, to je pre 21 godine. Da, davno bilo. Ali nešto teško je održati se u vremenima ako... Ali pa sad ovo je, sad moram podsjetiti te godine. Kako su aršini ljudski čudni i to? Pink su uvek najviše vređali zbog Granda, je li tako bilo? Sve, mislim, kao važio je kad si krenuo sledeći starto koji ti je bio mega urban format, je li tako? Ne mega urban, nego mene sad, ja sam mnogo problema imam zbog tog Pinka kao kad me, ali tad kad sam ja krenuo Pink prvo, već su bile
demokratske promjene se, znači to je sad, na Pinku su svi. Nema to sad kao Pinkio. Ne, ali govorim ti ovo. Znači nema narodnjaka. Nema. Ali gledaj ovo, sad mora ti kada je stvar, zato što znam što hoćeš kada. Slušaj ovo sad, zato što ja dugo u tome i predugo. Ja sam prešao 1. oktobra 2001. godine sa promjenama i stvarno je unet ludilo. I tad su, najviše zbog Granda, i to ne, verovo ili ne, zbog Granda ću poznati narodnu muziku, nego zbog Kursa Jerry, kao cijelo tu humora. Ali pogledaj samo jedan moment sad. Šta je se sve emitovalo te 2001. druge, kad si skoro i ti krenuo? Sad ću ti reći šta se sve emitovalo na Pinku u tom trenutku. Ajde. Simpsonovi, Mučke, Prijatelji, Očajne domaćice. Ne znam da li bio Lost, lupiću ti. Kalčo Liga. Jeste. Premijera, ne znam, ono, velika bioskopska premijera, kako je išlo. Ne bi, još dva, Men Behaving Badly, Dva i po muškarca. To je sve išlo na Pinku u tom trenutku. A ljudi su pričali kao, Grant, mislim, razumeš? I onda Grant pređe drugu televiziju i kao da li je to manje više okej. Znači, ovo sve što sam ti nabrao, sada koriste druge televizije kabelske posle mnogo godina i na tome baziraju dobro. To je sve emitovano na Pinku. Sam taj sadržaj. Ja isto to imam sa ljudima. E, onda posle i krene, vidi, sad to, održati tu poziciju, boriti se, to je već sad, znači oni znaju na najvišem nivou. Ja se trudim da u svojim okvirima doprinesem koliko mogu u svakom smislu. Ali, kažem, generalno mislim da merenje rejtinga nas je sve pomerilo. Znaš, jer ti možda znaš da uradit ćeš emisiju na koju si ponosan, stvar u svakom segmentu sjajno, a na primjer nema baš dobar rejting i tebe će to da poljulja. Jer kao, brate, kako kad je meni ovo vrh, i onda već počinješ, znaš, jer onda je problem, onda počinješ ti da li sam dobro, da sam ja dobro, znaš, kao, da li... I, to, i zato kažem da je to zeznuto. Ali svakako sam za to da, da uvek treba da se emituju neki programi koji nose kvalitet, nek budu i za, da se žrtvuju za nešto da bi sutra možda navukli nekoga da to gleda. Ali s treće strane, što uporo pričam, smatram da televizija odavno ne može da vrši uticaj na publiku. Naravno zadnjih 10 godina sa ekspanzijom društvenih mreža je ludila. Ja se to svađam sa svima. To nema tu, kažu... vidi, tu nema razgovora. I toliko je sa nas razmažena publika. Te oni će gledaju sad tebe i mene. Ovaj neki mi segment dosadan. Ko idem, da. Ćao. Da. I šta ti tu da podniš? Ko je da. To? Znači, to je mnogo veći problem, po mojom mišlju. Tako da televizija ide polako, postaće aplikacija. To sam gotovo siguran. Rekao sam u najavi da si talentovan mnogim stvarima. Tu jedna od njih je i muzika. Vidi, nisi loš ni kao glumac. Dobro. Slušaj, jesi razmišljao o glumi ili je to slučaj kao klinac? Ne, kao klinac sam se palio na režiju. Na režiju? Na režiju. Mene to baš palo, da sam ti rekao, i sve te stare koje sve radio emisijama, u tom jutarnjem ja, na primjer, organizujem, u lajvu se sve dešava, ja kao pijem kafu i uleti neki lik, šta ti majmune, izvadi pištolj i opali u mene triput, ja padnem, pritrči kamera, meni krv ovde krene. Znači, bez dogovora. E, meni Srba Piro zna, ono, skriveno i kada ovaj opali, ja kliknem, izađe mi krv. Znači, šokiram, ja ne kažem ni, samo kažem tipa realizatoru i kameramanu. I onda svi ostanu zatečeni. Sve sam tako neki kao fore volao da radim, da bude sve neka igrana struktura. I zato mi je režija bila ljubav. Gluma kao gluma. Ne, ali šta sam, jer me Mačka me zvao za Kamen mudrosti i to. Pa sam naravno pristao i imao sam tako tih par epizoda, ali to je, kako ti kažem, ono. Dobro, ajde se vratim onda ovoj stvari koju si više voleo i koju dobro radiš, to je muzika. Jedne godine ste ti Mačgalj pobedili za pesmu za revizije. Nismo pobedili, trebalo je. Ne, to ću da kažem. To bi isto stavio ovaj segment preživjeli, jer pretpostavljam da si to preživljavao jako teško. Vidi, znaš šta je tu? To je mnogo smešno. Zato što naš zaista poriv je bio da idemo se zezamo. Kao što smo stvarno sve to radili. I kad smo mi videli koliko je to dobro ispalo što mi uradili, kad ti vidiš, ne tebe mnogo mesti, ti izađeš pred pun Sava centar i kad svoje, ti vidiš ovacije spontane. Da. I kao, brate, to je to. Ja gledam naš kao pesme kod nas, gledam crnogorske predstavnike, vidim da tu nemamo iskrenu konkurenciju i ti već, znaš što te radi, i onda se dešava to, čitav onaj blam, zaista, po mojom mišljenju, ono je baš po svim ono osnovama bilo vrlo jadno da ti, pa si ti sad ovu foru, tada na njihovoj pesmi Eurovizije, pa ja mislim pobedio Stevan Fadi. Znači, mi smo pobedili Flamingosi na Beoviziji, na toj Montenegro viziji, kako se zvala, pobeđuje Stevan Fadi. I dolazi ovde i su super momci, sve okej, i dolazimo do glasanja, gde njihov žiri daje
ne Fadiju, nego No Name, koji kao Trojanski konj je ovaj Fadi, svi oni, znači njihov žiri koji je, gledaj ti koliko je to prejadno, znači ti si došao sa namenskim zadatkom da napraviš problem. Znači, ne daju njemu, njihovom pobedniku, kog su oni izabrali, ne daju mu maksimalni broj boda, nego No Name-u koji je tipa drugi ili treći bio. A svim našim, najbolje plasiranje daju nulu. Mi smo svi dobili nule. Znači, ne znam, ako crnogorski žiri imamo 4-5 članova, mi smo dobili 5-0. I mi, i Ana Nikolica, pesma Roma Lero Mali. I svi koji su bili plasirani u troje četiri, mi smo svi nule dobili. Da, da, evo sad vraćam film. Sad vraćam film. I mi tako smo izgubili za jedan bod, fazon. Mislim, kako ti objasnim, znači, naš žiri je glasao najnormalnije bodove njima, nama. Čak mislim da su ima i davali namenske neke bodove da ne bude, da ne daju. Da. Jer su iskreno naše pesme bile bolje. Bolje, da. Brat, i ti onda shvatiš kao besmisao svega. Mi došli da se zabavljamo tu, da mašamo iz green rooma. Vežbali ono, kao bukli se. Imamo ceo nastup. Vidimo svi da je ludilo. Još mi već razmišljamo šta bi jer je u Atini bilo. Kako ludilo da napravimo u Atini. Sve smo imali spremno. I kao, eto, gde se haos, ovi pobeduje skandal u Sava centru, sećaš se, ono, ludilo. Niko nije otišao te godine. Mi završili na CNN-u i BBC-u. E te pogodilo to? Ne, više me razočaralo. Znaš, mislim, ne, ja sam se navikao, šta sad ti mene možeš, šta? Mislim, kad je to toliko očigledno jadno da ne možeš ni da... Toliko da ne možeš da reaguješ. Mene bi više pogodilo da su ovi dobrom pesmom pobedili nas, pa ja kao bio, e, brate, vidi, teško mi je, svaka čast, bolji ste. Znaš, kao, ovo te jednostavno samo izduvalo, kao ovo nije moguće. Toliko jadno da ne može ni da te iznervira. Znaš kako ti kažemo. Znaš kao sad, kako bi sad došao neko i nama ugasi ton i kao vi ne možete da mi ugašen ton. Mislim, nenormalno. Znaš, dođeš, daš svima nule. Znaš, toliko kretenski da ne možeš da se iznerviraš. Da. Znači, bukvalo. Mislim, očigledno. Pa nije baš kao, to je kao ono, dajte ljudi, ovo je na nivou dece. I to je rato namerno urađeno da se izazovu dalje. Ali misliš da nije, pitam sad, lupam sad, ali jel misliš da je bilo možda i nešto tog tipa kao ti Pinkovo lice, RTS? Ma kak, ne, ja sam baš RTS-ovo lice, ono bio i stipendista i prijatelj sa gomilom tih ljudi. I dan danas sam jako dobar, nikad, zaista to nikad nije bilo, oni su, jer smo i Mački ja bili ta kombinacija, oni glumac, Esa voditelj, već smo imali te pesme koje su dobro prošle, srpsko-crnogorska kombinacija, on peva, ono, Jekavić i ja, već je sve bilo upakovano tako. I vidi, nema tu, evo sad kao i Konstruktor, smo pričali ove godine, ti kad vidiš ta publika odreagova, ne može tu niko peti da se umeša i to se odmah vidi. Jeste. Te godine smo mi, ne mogu to objasniti, reakcije ljudi na nas. Ne, to je bilo odmah, to je bilo u sekundi. Tako da. Da nije tu ništa bilo, ne, to bukvalo nije ništa bilo, nego je to bilo instruirano da dođe do daljih sukoba i jaz da se produbi između Srbije i Crne Gore, jer je već možda te iste godine na leto napravljen taj referendum da se oni ocepe. Tako da je to sve bio deo, što je, meni su posle zvali, to je mi tek viš bilo jadnije, ti članovi žirija. Pa kao šalju ti poruke, izvini, ali znaš da nije do mene, izvini, morao sam oprostiti te fore, mislim. Znači, vama je naređeno date nule, ne, da bi se vi sutra odcepili, bili, daj kao, jel moguće u redu, radi šta hoćeš, druže, ali je moguće da ti dođeš na takmičanje neko, da treba pevamo, da se zezamo, svi zajedno, i mi ćemo pevati sutra, kako god, mislim, ne bi. Tako da, šta, jer mi 100% pobedili te godine. Ja sam sad s ove... Misliš u Atini? Do, 100%. Pa Lordi je pobedio te godine, oni Finci, Hey Metal. A, da, sećam se, da. Tako da, a naš nastup je trebao da bude potpuno ono leto. Veruj mi, bio bi, jer mi smo imali to prozivanje Pariz, London, Lichten, znaš kao, cijelu Evropu animiraš, može svuda da se pušta. Baš je bilo nenormalno. Znači, taj nas nastup za tamo je bio ideja ludilo. Znači, veruj mi da bi baš bio haos. Mislim da bismo pobedili. Ali, Bože moj, eto, sve za malo nešto. U životu sve je tu, ali nije. A, možda je tako i trebalo da bude. Ja mislim za sve što se desi... Pa tako je, drugačije sad ne može ni ti bilo šta je. Ali opet, šta da radim. Kog ti fale Flamingosi? Pa vidi, fale mi dosta zato što su Flamingosi bili ono neka ekskurzija. Ekskurzija, znaš, ona ekskurzija za odrasle, to nema ništa bolje od toga. To je urnebes, bio zabava, zezanje, druženje, ostvarenje ti nekih klinačkih snova. Ja sam kao svirali gitaru, pa kad smo se parili kao klinci, da imamo bend, putovali smo, družili se, pravili pesme, snimali spotove, putovali dosta dok smo i snimali spotove. Baš je bila neka onako dobra priča, lepo druženje, kreativno, vrlo čak i profitabilno posle. Tako da, znaš, kao kad sve... Mislim, ja sam bukvalno, da kažem, živeo ono što sam maštao. Da. Kao imaš band, brad. Da. I to i zezanje, i mi smo stvarno mislili, pričao sam već danas, ali
Nama je bila ideja da imamo, da, da se vodimo kao morski kič band. U smislu, ljigavo, ali simpatično i da ćemo imati kao fan bazu od stotinak ljudi koji će to da skapira uz prijatelje i da ćemo imati s vremena na vreme nastupe za taj mali odabrani broj ljudi. To je stvarno bio naš trip. Naš ono. Jer mi smo imali styling je kakav bi nam bio repertoar mimo naših pesama. To bi bio urd naš kao ko to kapira. Međutim, viš to ne planiraš takve stvari u životu i još od prve pesme nama krenuo haos. Vodi me, da padaju, znaš kao... Dobro, ali da ti kažem nešto. To jesu možda lagane, ali to su sve bile jako hitične pesmice. A koje, ispade tako. Koje su ulazile u uvo u sekundi i... Je bilo je rasterećeno, bilo je veselo, neki pop se vratio, kog gleda nije da. Bilo u tom trenutku, bilo je čisto. Nama, ja se sjećam, naš su zvali kao, jeste li spremni kao za diskoteku, zvali su vas kao, ne znam koju diskoteku. Ja kažem, molim, pa mi imamo jednu pesmu. Kao šta, pa ako peva je više puta, pa rekao, brate, okej, okay, mogu da otpevam i pet puta, šta posle? Cijelo večer pevam istu pesmu, brate. Ma, kao, daj, sastavite nešto i onda smo mi tako krenuli, onda kao, aj, brate, napravimo i band, repertoar, onda smo tako krenuli. A kako ste se upoznali ti i Marinko? Pa preko posta, baš preko tog Balkaneta koji smo radili. Kad je krenulo ono iz svih, on je vodio iz, da, tako. On je iz Podgorice, ja sam iz Beograda, Maca iz Sarajeva, da. Imali smo i Banja Luku, i onda to, bio on pre toga isto ko mene nešto jutarnjem, baš s gitarom, i ja provalim, znam ga ono iz Stupice kad je nastupao, svirao, ja provalim koliko on dobro i svira i peva. I tad smo bojice bili u toj fazi, ja sam već bio umoran, znaš, kao 3-4 godine tog jutarnjeg programa, taj tempo, znaš, i jutro, i sve to je već te malo samelje, on je isto bio rat u nekom precepu i treba nam je neki ventil i kao, šta misliš da to kao projekat i primili, znaš, kliknulo nam je i kao, ajde. Čekaj, ti nastupi kad su krenuli, to je bilo ono ludilo, kao ludilo, kad dođe... Ne, mi smo baš bili budale, u smislu, mi smo pravi bend napravili. Znači, mi smo imali, nas bilo 9 na bini, to je bila ozbiljna svirka na kraju. Jer kao nismo htjeli, ako već radimo, ja smo iskreno to radili, da. Nismo radili, ja sam mogao, uzem 5 puta više para, smo rekli, ma idemo gde god su nas zvali, ajmo na matrice, ajmo na... Da. Ma kakvi? Mi smo imali bubanj, bas, još jednu gitaru, klavijaturu, saksofon, Demonja je kod nas svirao sa Anom Štajdo, kar tu su i upoznali, nas dvojica i prateći vokal, mislim, brate, koji to je ozbiljna svirka bila. Jer mi smo to uživali, Tripoli smo, znaš, ako već sviramo, ajde da nam bude gušt. I tako je to funkcionisalo. I stvarno je. I onda smo mi to vozili. I onda jednom trenutku, kad je već počela se malo menjati muzika, kad ti nastupi po klubima i tome, su već počeli da iziskuju da ti pevaš neke narodnjake u drugom delu, mi smo tu već plako. Da. Taj segment priveli kraju i ostali da radimo to za našu dušu. Posle. Znači, prilike. Ali onda ubrzo posle se Marinko razboleo i... Ali to je priča koja je trajala žestokim tempom. Od 2005. mi smo izbacili prvu pesmu, pa je onda Ludileć već bio 2006. Znači, ali to je na 2011. 12. To je period 5-6 godina. Da, ja se sećam da to su... Ozbiljnog onako perioda i nastupanja i svega. E, pa smo mi to malo iskulirali, pa počnemo raditi malo za našu dušu i vratili se primarnim poslovima. Da. Neću namerno o Marinku da sad pričamo puno. To je bila jedna stvar koja mislim da stvarno, mnogi ljudi su odlazili, to je bila baš onako jedna tragedija. Jeste. Jedan divan dečko i kolega i prijatelj i drug. Pa ti si sarađivo s njim također, tu nema šta, misli, znaš sam. Bili smo baš dobri. Mislim, vi ste najbolji drugari, ali mi smo bili baš dobri i to je onako bilo. Ali dobro, eto, sećamo se i kroz priče i kroz sve. I tako je. Uradio si u svojoj karijeri mnogo toga, napravio si nešto, neke stvari prvi put radio, postavio si, ne, mislim, to je sve nešto što stoji, što su činjenice. Voleo te neko ili ne. Znači, to mora da se poštuje i to ja stvarno ne mogu da pobegnem od stvari kad neko uradi nešto, kad doveze, to su divne stvari i to treba ceniti. Da li imaš nešto u životu sad što bi još nešto hteo što se tiče ovog našeg posla ili misliš da polako... Vidjet ćemo, da, se hvatim krivine. Vidi, još imam energije da radim, ja ću sam biti iskren prema sebi. Kad to mene prestane da radi, znaću ja. Još imam energije da radim ovo što radim. Imam tu možda nekih želja da se to ide možda urednički, autorski ili produkciono, da dalje možda radim produkciju nekih drugih stvari.
ja možda, evo, mislim, bukvalo, eto, u tom smeru televizijskom, da, imam sigurno još stvari koje bih volao da radim, i kao producent, možda kao autor, možda potpuno druge neke formate koje bih radio, neke smo već napravili, zaštitili smo ih i čekat ću pravi trenutak da možda... Smislili si i zaštitio. Ja i ovo je moja ekipa, s kojim sam ja vremenom godinama onako oformio, izdružili smo se i lepo radimo tako neke projekte koji mogu da budu, čini mi se, vrlo, vrlo zanimljivi i gledani. Neke zamene za Igre bez granica nekadašnje i tako dalje, ali u nekom praktičnom sadašnjem fazonu. I eto, te stvari bih volao da ostvarujem, da i vidjet ćemo. I jednog dana, naravno, da odem u politiku i da završim svoju karijeru i to je to. Se aktiviram politički jer to je jedino što nisam radio. I da snimim film, jer sam jedan počeo, da sam imao glavnu ulogu, snimljen do pola nije završen. Zašto? Pa nisu imali para. Ali to je bilo drugarski, ja sam pristao i... Bila je dobra priča i Balmazović, kao Aleksandra Glumica. Moj klasić. E, tvoj klasić. Znači, nazvali smo kao i bili glavne uloge. Bila je dobra priča, karta u jednom pravcu, predobijanje Schengen i tako dalje. Čekaj, si ti pisao scenu? Ne, niste, me su baš pozvali kao jer mi se uklopilo, jer tad su bili Flamingos i priča, to je priča neko muzičar u ovo, ono i kao, jel bi ti? Čerko, aj što da ne, probam, znaš kao iskustvo i bilo je neko leto. I snimili smo pola i, nažalost, to je sve stopirano, ali bila je jedna vrlo, vrlo slatka priča, koliko se sećam. Tako, eto, da završim film i to je to. Znači, dobro, znači, još glumati. No, sve ja to, ali više u tom nekom smislu kao da dovršim, ali ne, mislim, jer kroz ovaj posao mislim da možeš da si igraš i s nekim glumačkim elementima i svega i svačega. Da. A glumu, naravno da bi ja uvijek pristao nešto, jer mi je to izazov i zanimljivo, kad bi stvarno bilo nešto da zaista ja sebe vidim ili ja nekom trebam kao takav, ali inače ja volim pustiti glumce, radi svoj posao, ja ću raditi svoj posao i to je to. Ne, ne, ali si potpuno u pravu, pa meni je gluma mnogo pomogla u mnogim stvarima što se ovog posla tiče. Kako da ne, pa to je ono što ja uvijek govorio, da glumci su jednim velikim delom kriju što ovaj posao još nije bolji. Ljudi ispred kamere televizijski je, jer ljudi koji studiraju glumu se obučavaju za javni nastup, za to televizija ima mnogo vapi, ovaj prostor za njima, oni se sklanjaju i idu, ne možeš ni toliko glumaca koliko svaki godine završi, pa ne da se zaposle, bre. Jest. Ali dobro. Dobro, pa to su sad... Pa to su samo veštine koje tebi mogu da doprinesu. Ma naravno, sve jedno drugo dopunjuje, ali dobro, ne, znaš tako, nas je to sve malo drugačije, malo se drugačije gleda i ti sad, ako imaš više talenta i radiš nešto, odmah ti ovaj drugi, mjesto da ti cene to što možeš, odmah ti ovaj drugi, aha, on se bavi voditeljstvom, zato što vjerojatno je loš glumac, pa ne može da glumi. Mesto da kažu, čekaj, može da radi, ali to su sad neke teme. Nidija, mislim, to je jedna faza koja... Pa ne, jeste, mislim, to je jedna faza koja polako ipak prolazi, ljudi će znati da cene, da ako ti znaš kao glumac koji se pojavi na televiziji, kao evo neki svetski, Jimmy Fallon, na primjer, ako znaš da repuješ, da igraš, da odglumiš i da vodiš, pa ti si bolji od onog koji samo vodi. Mislim, za show biznis i to treba se ceni i plati i vrednuje i takvi ljudi trebaju. I zato mislim da sam rekao da sveta gluma, ja isto mislim da bi trebalo da bude više ljudi ispred kamera, generalno. Ogi, ja sam uživao u ovom razgovoru, najiskrenije. Ja sam isto, hvala ti. Želim ti sve najbolje, želim ti završetak filma i da skupit ću pare, ispuniš te producentske to, ako ti treba dobar voditelj, da te dogovorit ćemo se, neće nikakav problem, ako ti treba dobar, mlad, u punoj snazi, dobro, ti deluješ mlađi, imaš moć transformacije, da, nije problem nikakav, mogu, repujem, glumim sve, brate, braniš, branim, braniš, da, vozim avion, znači sve može se iskoristiti. A glumci koji postaje voditelj, ali ima neki voditelj, ne znam, radi intervju u avionu, ne znam da si gledao to. Ima? Da, pa neko mi rekao što to ne radi, i onda na šta radi ovima, stavi u avion intervju, onda samo odjednom krene. Vidi, brate, ne bi ti došao taj intervju, si lud, pa umro bi 6 puta, bre, hvala lepo, ali kao sačekaš te dole, pa da je to, nije lako. Hvala ti puno. Nema što, hvala tebi. Uživao sam. Takođe. Dame i gospodo, bio je moj dragi kolega Ognjen Amidžić. Mogli ste da čujete lepe stvari i da vam bude jasno zašto neko napravi u svom poslu ime. Sljedećeg ponedeljka opet novi preživjeli.